Поправьте, сэр! Связи пропасти, а не смогу да престанешь за тяжлуком змог мене! Нека кочову да ти надокнулим, мисарка! Нобар, нобар, малу рикверц, отлично! Слуштай! Купил си ми чамец! Ясам ли? Хочу да кажем, ясам! Татице, не знам како би ово могло да се надмаши! Само гледай! Почните, бонци! Ко е данас мора? Наша цура славна! Она данас мора! Да су наши дичалци! Koliko me ovo sve košta? Prisnanice. Ajoj! Trebalo bi da... Tatice, kupi si mi sve što sam želela. Ništa nije suviše dobro za moju devojčicu. Vi ste divan otac, gospodine Krabo. Ne izazivaj sreću, momča.